tako prvi put bilo na suncu da ispoviš mraze. I onda već oko 4 sati već hajram, dođemo Igor da se izvozimo od Igor, da je vredi. Voziš sve po deo, po 6-8 minuta jednog prilično vozi, faktički vozi. Se vraćala, pa ništa je osila skijeti. Verujem da je pozorište od uvek imalo tu moć da bude neka vrsta dijaloga sa mrtvima. Mesto gde se lični i kolektivni mitovi pričaju i promišljaju. Mesto za svedočenje istina koje se inače sakrivaju od javnosti. Večeras ćete biti svedoci eseja u pokretu od Adi Vujasinović. Za razliku od drugih eseja, ovaj će započeti fusnotama. Fusnota je reč nemačkog porekla i sastoji se od reči fus, što znači stopalo, i nota, što znači beleška. Dakle, fusnota je objašnjenje određenog pojma ili dela eseja. Redosled fusnota ćete birati vi. Na kraju će se odigrati sam esej. Pojmove koje ćemo fusnotama objasniti: blok, lično, godine, položaj tela, radna, ratna biografija, vlada, etika, istraga, čips i pivo, SFRJ, danas, utisak, govor i glist. Ako sa vaših sedišta ne vidite fusnote, one se nalaze i odštampane na poleđini vaših programa. Od koje fusnote želite da počnemo? Ja bih predložio da krenemo sa SFRJ. SFRJ.
kada primitivci uzmu čoveku zavičaj. Zanimljiva je okolnost da zavičaj u toku jednog bednog života može da postane inostranstvo, ali tako da u njega ne možeš ni sa pasošem da odeš. Pa kad neko pokuša da me ubedi kako je ovo gde ja sad živim Jugoslavija, kažem koja Jugoslavija. Meni u krštenici piše da sam rođena u Jugoslaviji, a pošto tih predela nema pod tim imenom, za mene nema ni Jugoslavije. Može biti da se sa mnom neće složiti takozvani profesionalni Srbi, koji su blagovremeno shvatili kako je profesija Srbin unosno zanimanje, ali dosta o tome. Mogu da dodam, a samo na osnovu svog jednogodišnjeg obilaska frontova, kako je ovo jedan nečastan i sramotan rat, u kojem za počinjenu štetu i zločine nijedna strana nema opravdanja. Kome je to trebalo? Da li su ljudi sada može biti srećniji jer će se razdeliti, odvojiti sada kada su sve porušili, upropastili, opoganili? Možda to neko razume i opravdava, ali ja ne mogu. I žalit ću dok sam živa za onim što smo imali i upropastili. Kažu da je to jugonostalgija i za pravoverne, to je najprokazanije osjećanje na ovim prostorima. Neka je. Nismo morali da se volimo i budemo braća sa Hrvatima, Slovencima i muslimanima, ali mogli smo da trgujemo, a ne da se ubijamo. Žao mi je što smo tako primitivno naseli na tuđe interese. Dada Vojsinović. Sledeća fusnota. Lično. Januar 1991. Draga Sandra, piši mi, molim te, što pre i što duže, o svemu. Kad ideš na spavanje i kako spavaš, kakvu pidžamu nosiš i o čemu sanjaš, čitaš li novine i šta u njima piše, koji sapun upotrebljavaš i kako se sad šminkaš. Da li redovno praviš punjene paprike i ako ne zbog čega, što ti najviše nedostaje odavde i bi li voljela stvarno da si sada u Beogradu, a da jesi, šta bi radila u ovako jedno ružno januarsko popodne? Misliš li da je život lep, ako nije, zbog čega nije? Koju kafu piješ i u kojim terminima? O čemu najviše razmišljaš? Postoji li nešto čega se plašiš? Šta najviše voliš u Kanadi? I šta ja znam sve još? Piši. Februar 1991. Draga Sanja, vratila sam se iz Pule gde sam 3 dana uživala u morskim blagodetima. Po 1000. put sam zažalila što nisam rođena uz neki okean, a da uveče sedim na terasi i posmatram kako voda besni uz obalu. Bilo bi mi lakše.
Novembar 1992. Draga Sanja, danas dakle slavimo mesec dana, prvih mesec dana u životu jedne male upišuljice. Šta će jednog dana da bude? Ja mislim da će biti lekar. Kada smo nas dve bile male, pa onda malo veće, pisale smo jedna drugoj pisma sa toliko žara i strpljenja, kao da smo znale da uvežbavamo tu vrstu kontakta na koje će nas sudbina kasnije uputiti. Sećaš se, dopisivale smo se sa letovanja, zimovanja, kada je neka od nas bolovala. Pismo ne može da nadoknadi i zameni lični kontakt i ja sam neizmerno nesrećna zato što živimo ove godine odvojeno. Ali pismo može bar da sačuva onu nit koja nas povezuje. Da nema njega, teško da bih znala ne šta se u tvom životu događa, koliko načina koji ti sada razmišljaš. Stavim ti jedan veliki poljubac, poljubi mi moju malu, slatku bojčicu, čupni mi jednom Ogija Dogija i kaži mu da ću ga ukrasti kad tad. Pozdravi Gordana, a ti mi se čuvaj i znaj da ja uvek mislim na tebe i da mi strašno, strašno nedostaješ. Volim te, Dara. Poslednje pismo. Mart 1994. Draga Sandra, ja stalno mislim na tebe i kada hoću da mi je lepo, setim se našeg letošnjeg boravka na moru koji mi je toliko prijao. Odavno nisam bila tako opuštena. Čuvaj se. Pozdravi Saleta. Čućemo se. Ja te volim. Poljubac svima, naročito moje dragoj bebici koju sa nestrpljenjem očekujem. Tvoja jedina Seja, Dara. Sledeća pusta? Kako? Lada. Može još jedna? Položaj tela. Prvo ćemo položaj tela. Ko je rekao položaj tela? Izvolite.
mi je izvestiti te da je Ladilak ponovo u voznom stanju. Da sutra dolazi na parking, nakon čega bi doštećena niste izvesti oko registrovanja. Nabavila sam novu kasetu, prepevi starih pesama, April u Beogradu, Magdalena i tako dalje. Zove se Beograd. Jedva čekam da sednem u kola i slušam. Nabavila sam i nove zvučnike jer su mi stare u krvi, a na tatin opšti užas Ladu sam registrovala. I to bez veze. Jednostavno pojavila sam se na tehničkom pregledu bez retrovizora, svetla, maske. Auto je bio prilično prljav i onaj čovek izgranut mojom drskošću. Nakon pitanja šta je ovo? Imam odgovore. Auto! Pod pitanja zašto nema sve delove? I zašto? Pa ima one najvitalnije. Nije imao kud nego da me pusti. Tata nije mogao danima da dođe sebi od pretrpljenog šoka. U znak odmazde zabranila sam mu da vozi Ladu, pa on to čini u potej dok sam ja na putu. Od tekućih stvari mogu ti se pohvaliti kako mi je danas pošlo za rukom da Ladu uguram u garažu. Znaš, na parkingu je za nju postalo previše opasno. Do sada su mi je 2 puta obijali. Prvi put su mi ukrali zvučnike, drugi put su ih samo otkinuli i 2 puta su mi krali benzin iz rezervoara. Posljednji put su mi uzeli i poklopac. 16. oktober 27. septembar 1993. Draga Sanja, od tužnih događaja u mom životu izdvojit ću samo rastanak sa voljenom Ladom. Plačem za njom kao za dragim bićem, iako je to nerazumno. Šta mogu? Ona me je verno služila 12 godina i sa njom je otišla neka bolja prošlost. Kad je život bio lagodan, a ja nisam umela to da cenim, jer nisam znala da će ovo što dolazi biti tako ružno. Šta da radim? Jednom je moralo da dođe do tužnog rastanka. Ja sam taj čin odlagala, ali čašu je prelio jedan miš koji se ugnezdio u Ladi i onako me drsko gledao. Onda sam shvatila da Lada mora napolje. Odvezla sam je kod tase u dvorište. Bio je nekako isto septembarski dan kao onaj kada smo vozile oko akademije. Sledeća fusnota. Čipsi pi. Novembar 1992. Znaš, Sanja, ne želim da budem zao prorok niti ptica zloslutnica, ali ne mogu da se otmem utisku da će se Beogradu skupo osvetiti ta njegova apatija i nezainteresovanost. Ja mogu da razumem donekle da su ljudi iscrpljeni golom borbom za opstanak, ali mi smo postali monstrumi koji grickajući čips i bjuckajući pivo posmatramo na televizoru ubijanja i razaranja samo kao rđavo režirani film, čvrsto uvereni da se sve to događa negde daleko, nekom drugom i da mi sa tom nesrećom nemamo nikakve veze. Ali eho tog rata za koje nas zvanične vlasti ubeđuju da nije naš, čujemo sve bliže. Nad Beogradom svakodnevno lete helikopteri i svi znamo da im je destinacija VMA, da neko u tom trenutku možda ispušta dušu kao žrtva bezumlja ili da će, ako bude imao sreće, sutra sa Banjice krenuti sa štakama u svet. Eho tog rata su bombe po kafićima, obračuni i ubistva. Ali još više ona nemoćna baka, čista i uredna,
do duše okrpljena, možda nekad učiteljica, pored koje sam prošla i vratila se tamo na Slaviji, da joj istresem u ispruženu ruku sve što sam imala kod sebe, pri tome želeći da pobegnem i da me nema. Nas, koji ćutimo i nezainteresovano gledamo u šta nas guraju i šta od nas čine, nas koji ne umemo da dregnemo, sad je stvarno dosta. Nego kao stoka pristajemo na sve gore i gore, tešeći se da i od goreg ima gore, nas koji smo do skora navikavani na sve blagodeti potrošačkog društva, a koji sada trpeljivo trkuljimo u prohladnim stanovima, diveći se vlastitoj intuiciji, dovijamo se u prkošenju bede. Nas takve mora da stigne kazna ili da se poubijamo međusobno ili da nas bombarduju. I u Sarajevu su, kažu, do pred sam rat, pa i na dan kada je tamo počeo, mislili da nema šanse da se tu zapuca. Jer ne možeš ti, čoveče, uz čips i pivo da gledaš kako naša artiljerija sravnjuje sa zemljom jedan grad, a da se ne zapitaš kako bi meni, mom detetu, bolesnoj majci, bilo kome bilo da neko sedne na avalu i tuče me od ozdu. Ne možeš ti uz čips i pivo da gledaš obogaljenu decu, mrtvu decu, ne možeš. Pod uslovom da si čovjek. Ako gangrena zahvati deo tvog organizma, a ti se ponašaš kao da si potpuno zdrav, dogodit će ti se da izdahneš u mukama. Ja sam išla da vidim kako taj rat izgleda uživo. I prvo sam mislila da su to obične čarke, kao bojština, u kojoj će glavni akteri kada se snimanje završi otresti prašinu sa sebe i ustati. Jer to je ubijanje samo filmsko. I verovala sam da će se dogoditi čudo. Da će neko odjednom reći, dosta je bilo, samo smo se šalili. Ali to šala bila nije. Mržnja je neizlečiv virus i prenosi se brzo i širi se lako. I mislila sam, nema goreg rata od onog u Hrvatskoj, pa se zapucalo i u Sarajevu. Otišla sam i tamo, pa sam onda shvatila da onda više nemam snage. Jer Hrvatska je sanatorijum u odnosu na Bosnu. Žao mi je samo što sam spoznala kakve su u stvari zveri. Kako lako čovjek može da postane zver. Žao mi je što sam igrom sudbine rođena ovde, a moglo je da se desi da se rodim negde drugde. Provedem čitav život u srećnoj zabludi o ljudskom rodu. Gde pustavte? Godine?
Narodna ratna biografija. Radislava Dada Vujasinović rođena je 10. februara 1964. godine u Čapljini, Bosna i Hercegovina. Diplomirala je na Filološkom fakultetu u Beogradu na grupi za jugoslovensku književnost i srpsko-hrvatski jezik. Nakon diplomiranja radi kao novinar u Privrednom pregledu, da bi od 1990. godine postala stalno zaposleni član redakcije Duga. Ratna dešavanja na tlu Jugoslavije prati od samog početka, od prvih mitinga u Bosni i Krajini, preko ratišta u Slavoniji, pa do početka rata u Sarajevu kada odlučuje da više ne ide na ratište, ali kako je sama rekla, ne mogu više da pišem o tome kako se ruši jedan grad i ubije se deca. Njen ratni dosije obuhvata reportaže iz Borova sela, sa Psunja i Papuka, Danja i Erduta. Ispisivala je stranice o beznađu rata, o poginulom drugu, bratu, o spaljenoj kući, o koloni onih izgubljenih i ojađenih, koji su zauvek napuštali svoja ognjišta koje su prodali političari kojima se verovalo. Letela je u vojnom helikopteru sa ranjenikom i plakala. Nakon odluke da više ne ide na ratište, piše o političkoj sceni u Srbiji. Jedan od članaka koji ilustruje taj period jeste članak Kriminalci i policajci u parlamentu, u kome na ironičan način piše o promociji Željka Ražnatovića Arkana u narodnog poslanika. Dada nije verovala da postoje nedodirljivi. Smatrala je da patriotizam ne podrazumeva prečutkivanje grešaka i zabluda. Mnogima se nije dopadao taj njen način razmišljanja i sposobnost da ga artikulisano izrazi. Pretnje je dobijala u pismima i u telefonskim pozivima. Dada je za mnogi postala nepoželjan svedok, nego kutljiva i samostalna, nije dozvolila da njega, kako nas je ona nazivala, žrtvovana generacija, dozvoli da se ponovo falsifikuje istorija, bar ne od strane onih koji su rat smatrali za dobar provod i avanturu, imajući gde da se vrate kada se ratovanje završi. Zbog takvih pisala je narod koji strada, kuće koje ruše, gradovi koje satiru postali su nebitni. Rat je postao estrada za sve one koji su umeli da dobro promovišu i unovče svoj licemerni, lažni patriotizam. 7. aprila 1994. godine po povratku kući kupila je veliki buket crvenih i žutih lala. Čula se sa poznanikom, koji je igrom slučaja baš tad čitao njene tekstove koje je pripremala za štampu i našalila se da će on od sada biti jedini jer njene tekstove više niko neće hteti da objavi. Dada Vujasinović je pronađena mrtva 8. aprila 1994. godine u porodičnom stanu. Zvanična verzija Miloševićevog režima jeste da je izvršila samoubistvo pucnjem iz lovačke puške. Dadu sam posljednji put videla 14. marta 1994. godine. Bila je nasmejana.
Sljedeće dve fusnote. Istraga. Istraga i gliste. Prvo ćemo gliste. Iz života kišnih lista.
istraga. Nakon što se Dada nije pojavila na poslu u petak veče 8. aprila 1994. godine, Dadin stan je otključan. Dada je ležala u dnevnoj sobi na podu između stola i fotelje u kojoj je iskrvarila, a puška sačmarica iz koje je pucano bila je ispod njene leve noge. Policija je uprkos tome što je položaj njenog tela morao odmah da signalizira policijskim kriminalističkim inspektorima da se slučaju ozbiljnije posvete i da je reč o novinarki, nije obavila čitav niz radnji suprotno zakonu i propisima, što je kasnije ometalo istragu i usmeravalo je u pogrešnom pravcu. Na licu mesta napravljeno je nekolicina crno-belih fotografija. Narednih dana saslušano je nekoliko prijatelja i kolega, a 22. aprila sačinjen je policijski izveštaj. Nakon obdukcije na Institutu za sudsku medicinu zaključeno je da je reč o suicidu i time je na istragu stavljena tačka. Proizvođači jeftinih metafora će možda reći da je na Dadu Vujasinović pucalo jedno vreme. To je možda najlakši način da se tragična smrt jedne mlade novinarke počisti od tepih naše otupele savesti. Bogdan Tirnanić, aprila 1994. Propust. Policija nije uzela otiske sa lovačke puške iz koje je pucano. Propust. Na lice mesta nije izašao ni istražni sudija, što je uobičajeno i takođe propisano. Objašnjenje policijskog inspektora je da istražni sudija nije izašao zato što je policija odmah konstatovala da je Dada u nervnom rastrojstvu izvršila samoubistvo, odnosno da navodno nije reč o krivičnom delu. Dadini roditelji primetili su između ostalog nestanak zelene fascikle i audio kaseta na kojima su bili važni podaci za tekst i knjigu koju je pripremala, ali u policijskim spisima ne postoji zapisnik o stvarima iznetim iz stana. Roditelji su zatekli polomljeni luster, iščupani prame njene kose, ali i o tome nije bilo ni reči u zapisniku. Porodica angažuje ekipu veštaka, među kojima i balističara i specijalistu za sudsku medicinu. Za razliku od zvanične verzije koja kaže da je smrtonosna rana na levoj strani grudi naneta iz apsolutnog prislona, stručnjaci koje je angažovala porodica daju oprečan nalaz. Usta cevi lovačke puške bila su udaljene najmanje 5 do 6 cm, što znači da Dada nije mogla da puca sama iz lovačke puške, čak ni nožnim prstom, kako je tvrdila zvanična istraga. Taj nalaz dostavljen je okružnom tužilaštvu decembra 1994. ali je odbijen. Negde se pravo piše velikim slovom, negde malim, a negde nikakvim. Radislav Vujasinović, Dadin otac. Veštaci su takođe otkrili na fotelji na kojoj je Dada iskrvarila tragove dve krvne grupe, što je moglo da uputi na to da je u stanu prilikom njene smrti bila još neka osoba, odnosno izvršilac. U februaru 1994. godine okružno tužilaštvo u Beogradu odbilo je zahtev da se obavi superveštačenje pomenutih oprečnih nalaza stručnjaka. Roditelji su 10.7.1995. godine okružnom javnom tužilaštvu u Beogradu podneli krivičnu prijavu protiv ene lica zbog ubistva, ali ono tu prijavu odbacilo. Zbog toga 4.10.1995. roditelji podnose žalbu, odnosno zahtev za preduzimanje istražnih radnji, to je novog veštačenja kako bi se otklonile razlike u nalazima dve grupe veštaka. 2 godine kasnije donosi se rešenje o novom veštačenju. Međutim, za predsjednika komisije veštaka određuje se osoba koja već ranije bila uključena u istragu kao obducent i na osnovu obdukcije dao mišljenje da je Dada sama sebi oduzela život. Zbog toga je pravni zastupnik porodice uložio primedbu tražeći
da na čelu komisije koja treba da uradi novi nalaz i rekonstrukciju bude veštak koji do tada nije davao mišljenje. Primjedba je međutim odbijena i veštačenje je obavljeno tek 3 godine kasnije, 1998. godine. Samo se ludi ne boje ubica i ministara koji znaju njihova imena. Ali novine moraju da izlaze. I novinar koji od straha začuti i onako je nikad. Ljubodrag Stojadinović, novinar. U komisiji su, uprkos protivljenju roditelja, ipak bili isti pojedinci iz 1994. Oni su u stanu Vojasinovića pokušali da rekonstruišu položaj tela iz koje dana mogla da puca u sebe. Izveštaj sa ovog veštačenja u sud je stigao tek 3 godine kasnije i bio istovetan prvom. Dada je sama sebi nanela smrtonosne povrede. Ovog puta, međutim, okružni sud u Beogradu je tražio super veštačenje, a iz Instituta za sudsku medicinu u Novom Sadu posle 2 godine stigao je zaključak da se ubistvo ipak ne može isključiti. Naredne 3 godine ponovo nastaje tajac. Jer sud odbija da o predmetu saopšti bilo šta, čak i na zahtev poverenika za informacije od javnog značaja. Propusti nastavka istrage. Nije sačuvana dadina odličja što je od velikog značaja za opisivanje tragova, kao i za utvrđivanje pravca slivanja krvi. Propust veštacima nije bila dostupna olovna sačma izvađena iz dadinog tela tokom obdukcije, koji je Institut za sudsku medicinu u obavezi da 10 godina čuva predmete koje se nađu u telu. Preokret u istrazi dogodio se 2008. godine. Kada je priznati balističar Vladimir Kostić zaključio da je Dada ubijena. On je naime sudu predao svoj nalaz u kojem je između ostalog naveo da su u telu pronađena 2 filca na čepa, što znači da je u Dadu pucano 2 puta. U nalazu je isključena mogućnost samoubistva jer bi se u tom slučaju, imajući u vidu veličinu energije trzaja, oružje verovatno istrglo iz njenih ruku pod dejstvom kinetičke energije. Sutra kada budete pisali novu istoriju, mene više ne možete da lažete, jer ja sam kroz sve to prošla. Dada Vujasilović. Nakon ovog nalaza 28.1.2009. okružni javni tužilac u Beogradu pokrenuo je predkrivični postupak i zatražio od MUP-a da preuzme neophodne radnje kako bi se utvrdilo da li je Dada ubijena i ko je izvršilac tog krivičnog dela. Nakon 3 godine, 2012. slučaj se i dalje nalazi u fazi predkrivičnog postupka. Zvaničnici su saopštili da je objektivna prepreka u ovom slučaju protok vremena i dokazi koji nisu na adekvatan način fiksirani odmah po izvršenju krivičnog dela. U septembru 2012. odlučeno je da se oformi državna komisija koja po zamisli vlade Srbije treba da istraži nerešena ubistva novinara u Srbiji. U aprilu 2013. predsednik komisije je rekao da su na zahtev tog tela pronađeni dokazi koji su do tada bili nedostupni i da će biti poslati u Wiesbaden. To su navodno pronašli policajci u prostorijama u kojima se inače čuvaju, da su bili zabačeni u nekom delu u kojem do sada nisu mogli da ih primete. Iz izveštaja o tome na koji način se ovaj dokazni materijal zagubio, doneće se zaključak da li je reč o nemaru ili o nameru. Januara 2014. godine u dnevnoj sobi porodice Vujasinović Dadina majka Seka me pita: Sanja,
čekala 20 godina. Sledeća fusnota. Utisak. Jedne nedelje 1993. godine televizija Studio B. Utisak nedelje, emisija koja više ne postoji. Zbog čega se ne treba plašiti? Kako se ne plaši? Ne znam kako to da vam objasnim, jednostavno se ne plaši. Meni je to posao, pa ne, meni to ništa ne treba ovako privatno, meni to treba profesionalno. Ja mislim baš da treba jednostavno pisati o tome da bi na neki način neko probio led. Jer znate, mislim, tako se lako formiraju sad likovi tih nedodirljivih. Znate, i onda ako niko to ne uradi, niko ne pokuša, ja se Arkada zaista ne plašim. Niti se plašim bilo koga, zato što imam zaštitu samim tim što sam to napisala. Meni sad kad izađem iz studija, ako padne saksija na glavu, može da se dovede to u vezu sa tim. Imam zaštitu, samim tim što je to javno objavljeno, ja imam zaštitu. Šta je na vas sastavio utisak, prošli? Ću da kažem da mi je žao da bi moj utisak možda bio to što nema festa. Ili to, recimo, svaki dan na mene pravi utisak to što je gužva autobusima gradskog saobraćaja. Ali ja znam, mislim, utisak, bila ja u ovoj emisiji ove nedelje, nekad ranije ili nekad posle, uvek će biti rat. Dokle god traje i uvek to strašno saznanje da sam bila tamo samo svojom voljom i strah da će se možda desiti mimo moje volje, zateći me, znači, kod moje kuće. I tako da je apsolutno bilo da se to zove sad agresija na Krajinu ili da je to bombardovanje Sarajeva, rat u Bosni, bilo gde na ovim prostorima bivše Jugoslavije, apsolutno uvek za mene najjači utisak. Plašim se samo tog saznanja da ćemo se jednog dana probuditi na ruševinama svega, na ruševinama i shvatiti da je taj rat vođen uzalud. Sledeća fusnota. Danas. Mart 2014. godine studenti novinarstva Fakulteta političkih nauka u Beogradu. Šta misliš da je obaveza za svaku novinara? Da pre svega sazna istinu, da ne odustaje na prvim preprekama ako naiđe na neku prepreku traženju istine, da ne odustane i da tu takvu istinu iznese u javnost. Da ima pravo da dođe do tih informacija od nadležnih organa koje traži i da pre svega ima pravo da kada iznese to u javnost, da ne snosi nikakve posledice za to. Smatram da je ona prva i osnovna dužnost svakog novinara, to je da bude iskren, da kaže ono što misli da treba, da ne sluša šta mu kaže šef i šta kaže političar neki, nego da kaže ono što on smatra da je to pravo, pa makar i ostao bez posla, sigurno će to uticati dobro za njega, pa neko će nekada reći, ali on je radio nešto dobro za našu državu i on je rekao nešto što niko drugi nije smio pre njega da kaže. Da li misliš da ti kao novinarka možeš nešto da promeniš u svom okruženju? Mislim da mogu. Mislim da mogu i ja sam u suštini idealista, zato sam onda izabrala
Mislim da su svi novinari pomalo idealisti, jer kad se uzme u obzir današnja situacija, izabrati da se baviš ovim zanimanjem jeste pomalo utopijsko razmišljanje. Ipak država je u takvom stanju kakvom jeste da je možda čak i najbolje da se odavde ode, jer mladi ljudi kod nas ne dobiju pravu šansu i možda bi najbolje za razvijanje moje budućnosti i uopšte budućnosti svih ljudi koji žive u Srbiji bilo u inostranstvu, definitivno. Da li si čuo za Dadu Vujasinović? Ne. Znam da je ubijena, znam da njena smrt nemogućno nije rešeno nekih 15 godina već. Znam da ubice još nisu otkrivene, znam da se to koristi u političke svrhe, znam da njena ubica treba da bude rešeno što ne. I znam da treba da bude pouka da se tako stvari više ne dešavaju. Mislim da je upravo bila borac za to pravo novinara da dođe do istine i da iznese stvari. Pa mislim da je ona oličenjem, mislim, onog o čemu sam ja pričala, dokaz da istina i iskrenost se danas ne cene koliko bi trebalo da se cene. Čak naprotiv da se kažnjavaju, što je... Malo sam se nervježila, to ćete da sjećate. Mislim da je ona jednostavno ideal kome svi, ne samo novinari, nego sve ljudske ličnosti treba da teže. Sledeća fusnota. pasioniranog snimatelja amatera. Snimljen je super osmica. Ovo smo ja i moj brat. Moj brat već jako dugo živi u inostranstvu. Mislim da se nikada neće vratiti ovde. Dadina sestra Sandra živi u Kanadi. Porodično smo došli da obiđemo izgradnju bloka i stana koje su moji roditelji kupili na kredit i otplaćivali sledećih 25 godina. Dadini roditelji su kupili identičan stan, oni u zgradi koju smo zvali, koju se zove Šestica, a mi u zgradi koju zovemo Petica. Blok 28 je bio arhitektonski dragulj svog vremena, predviđen za sve potrebe jedne porodice. Mi smo imali, i u bloku još uvek postoji, i ambulanta, osnovna škola, obdanište, nekada je bila i muzička škola, prodavnice, staze za pešake i bicikliste, jer je unutar bloka bio zabranjen prilaz kola. Čak su kreatori bloka smislili da izgrade neke brdašca u okviru bloka, da bi i mi, deca sa ravnog Novog Beograda, uživali u čarima sanke. Ovo je inače moja majka, ali ste videli, kada je bila mlada, svi su govorili da liči na onu italijansku glumicu Anu Manjani. Na obodu bloka 28 nalazi se FDU, Fakultet dramskih umetnosti, a nedavno, možda pre 10 godina, se u napuštenu zgradu Slovenija Lesa uselio i privatni univerzitet Megatrend. Ispod Dadine terase nalazila se jedna mala dolina, parkić,
gde su bili neki drveni panjevi, drveni vigvamovi, zvali smo to Dolina Panje. I tu se sakupljala banda najlepših dečaka iz kraja koje smo zvali Dolinaši. A ta naša škola, osnovna škola Radoje Domanović je započela sa radom 1973-74. godine. I takođe je važila za jednu od najmodernijih škola u Jugoslaviji. Jedan podzemni tunel je povezivao zgradu škole sa fiskulturnom dvoranom. U toj fiskulturnoj dvorani je Dada vežbala ritmičku gimnastiku. A ja sam igrala balet i pevala u koru. I još uvijek pamtim reči i himne naše škole. Radoje Domanoviću, slobodu večno čuvaću, za tebe i narod moj, život ja daću svoj. Sledeća fusnota, govor. Jednom kada budete sudili o nama i o vremenu u kome smo živeli kao da smo živi, vi koji ćete izroniti iz ovog potopa u koje smo svi potonuli, setite se kada budete pričali o našim slabostima i mračnom vremenu u kome ste umakli, jer mi nismo. Setite se i pomenite nas sa trpeljivošću. Bili smo bolji nego što će vam odande izgledati. Ali nismo ni izdaleka bili onoliko dobri koliko smo mogli biti. Samo da smo smeli. Eto, treba. Poslednju fusnotu nećemo otkriti. Kao što ni prava istina, ni svi detalji oko smrti Dade Vojsinović još uvek nisu otkriveni.
roditi se, živeti, verovati.
da je ona prisutna. Grado, 10 grado. Prva posla. Ćao. Kako hoćeš? Ajde, proći će. Ja normalno